radi za mene. Pa žao mi je, brate, smorio se. Sorry, mislim, Ana, kako on teše ribu. Hoće da te puste, da izađeš ili šta, kao? Ne, možda će da odem sutra na Sakar. A dobro, bila je stara i nije se puno mučila. Ne, se, užasno, ja bi umrla da saznam tako nešto. Da, da. Ali moj da budeš suža, ali ne sad na bolje mesto. Kaži mi, hoćeš za pivo, bre!